Mašine strašne priče. Volite li vi cirkuse? Ja ih obožavam. Cirkus je tako zabavan. Ali moram da kažem, ponekad se strašne priče dešavaju i u cirkusu. Neke priče su tako grozne i strašne, kao što je ova o klovnu. Ide ovako. Jednom je jedan klovn živeo u cirkusu. Bio je urnebesan i zabavan. Ali ovaj klovn je bio veoma čudan. Došlo je veče i bilo je vreme da se svi spreme za početak predstave. Taj urnebesni klovn bi iz nekog razloga postao veoma tužan. Hodao je od ugla do ugla i skakao je na svak... Nervozno je gledao oko sebe. Na kraju, svima je bilo jasno da se klovn nečega mnogo plaši. Onda se jednog dana nešto grozno desilo. Bez ikakvog upozorenja, klovn je nestao. Te večeri je sve bilo kao i obično. Nije bilo nikakvih znakova nevolje. U predstavi su učestvovali gimnastičari, žongleri i akrobate. Mađioničari i razne male dresirane životinje takođe su bili tu. Kao i obično, publika je mnogo aplaudirala, a orkestar je svirao. U početku niko nije primetio da klovn nedostaje. Predstava je skoro bila gotova, a on se još nije pojavio u cirkuskoj areni. Sva deca su čekala klovna. Neka deca su već počela da se ponašaju nepristojno. Jedna devojčica je rekla: ako nema klovna, onda ovo uopšte nije pravi cirkus. Nema pravog cirkusa bez klovna. Onda su svi u glas povikali: klovn, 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 klovn! Izvedite klovna! Bilo bi bolje da to nikada nisu uradili, jer je klovn iznenada prestao da se krije. Došao je u arenu i onda su svi bili šokirani. A postojao je razlog. Niko nikada u celom životu nije video tako jezivog klovna. Sva deca su briznula u plač i zatražila su da idu kući. Možete li to da zamislite? U međuvremenu, klovn je prasnuo u smeh koji ledi žile. Čak su se i majke, očevi, bake i deke uplašili. Samo se jedna devojčica nije plašila. Hrabro je prišla klovnu i pitala ga je: klovne, zašto imaš tako velike zube? O, ne! Stvarno ga je pitala: zašto si tako ljut? Pogledaj oko sebe, sva deca plaču zbog tebe. U redu onda, pustite ih da se isplaču. Samo neka plaču. Sada se bar niko neće usuditi da mi se smeje. O, rekla je devojčica, mislim da mi je jasno. Ti si ljut jer se plašiš toga da ti se drugi smeju, zar ne? Naravno da se plašim, jer šta ako iznenada uradim nešto pogrešno? Zamislite da napravim neku grešku. Svi će mi se smejati i smejati i onda će upirati prstom prema meni. Znaš li koliko to može da povredi? Da, složila se devojčica. To sigurno boli. Pa, da mi se više ne bi smejali, ja ću ih sve preplašiti. Urliknuo je klovn, ali devojčica nije ni trepnula i rekla je: samo blesavi ljudi se smeju tuđim nesrećama. Ne plaši se, dobre deca razumeju da svi pre ili kasnije prave greške. A smejanje tuđim greškama uopšte nije lepo. Zar nije tako, društvo? Od tada se klovn nije više krio za predstavu. Ulazi u arenu sa velikim osmehom dok ga prati veliki aplauz. Sva deca
i odrasli sada bodre i hrabre klovna kada uradi nešto pogrešno, a oni se smeju iz srca, ali samo njegovim smešnim i zabavnim trikovima i šalama. A ne smeju se samo oni koji nemaju smisla za humor, jer oni koji nemaju smisla za humor mogu da se smeju samo tuđim nezgodama.